Gledalac je u sinoćnoj emisiji Narod pita bili su poprilično surovi prema Mioni Jovanović, pa je Nenad Aleksić-ša odlučio da stane u njenu odbranu i javno je pruži podršku, pa je poručio koliko je ponosan nju zbog svega što podnosi. On je posebno iskritikovao Lepog Mić koji na sve načine pokušavao da dozove pamet Mioni i ubedi da izgladi odnose sa roditeljima. A Nenada stavi po strani. Reper je objavio Mioninu fotografiju pa je poslao bitnu poruku. Džaba kreće i čika Mića i gledaoci svađe bez uvek sam bio i ostao najveća podrška kako uvek tako i večeras. Mini gospođetino, napisao je Nenad Aleksić-ša uz Mioninu fotografiju. Inače, Miona se osvrnula na pomirenje Stanislava Krofak, inače njenog bivšeg dečka i Maje Marinković, pa na sve načine pokušavala da odgovori u skladu sa očekivanjima Nenada Aleksića, koji prati svaki njen potez. Maja i Stanislav su se pomirili kao, kako ti se to čini, upitala je voditeljka. Ne čini mi se, previše sam mu dala na važnosti. Da mene nije bilo, ne bi bilo ni njega u realitiju, ne bi ga komentarisala, kazala je Miona. Je li bio prikriveno ljubomoran prema tebi, kao što Maja govori da je njoj ljubomorisao? Upitala je voditeljka. Ja tog čovjeka ne poznajem. Mislim da je ono što sam ja znala to neka njegova lažna slika, rekla je Miona. Miona Maja je rekla da se Maja cenkao sa doktorom za cenu. Da li se cenkao i sa tobom kad je bio? Upitala je voditeljka. Ne znam šta da kažem, sramota i blam, odgovorila je Miona.